Danas je sreda 30. april 1997. Vreme je 9:05 ujutro. Moje ime je Steve Thomas. Ja sam detektiv na odeljenju policije Boulder. Prisutni u konferencijskoj sali u tužilaštvu okruga Boulder su detektiv Thomas Trujillo, zamenik glavnog suđenja Peter Hofstrom, gospođa Patricia Ramsey, Patrick Burke i John Foster. Gospođo Ramsey, hajde da mi kažete malo o sebi, vašem poreklu. Gde ste se rodili i tako dalje? Rođena sam u Parkersburgu u zapadnoj Virđiniji 29. decembra 1956. Pohađala sam školu tamo, srednju školu. Išla sam na koleđ u Charlestonu. Tamo sam živela kratko, a onda sam se preselila u Atlantu u leto 1979. i radila sam za McCann Erickson reklamnu agenciju. A 1980. u novembru udala sam se za muža Johna. Parkersburg srednja škola. Parkersburg srednja škola. U redu. U kojim ste sekcijama bili? Kakve ste aktivnosti obavljali u srednjoj školi? Bila sam navijačica u 10. razredu. Bila sam u drill timu na završnoj godini. Kao ples sa bendom. U redu. Bila sam tamo u studentskom telu. Da li ste obavljali tu funkciju i u starijim razredima? Ja sam bila predsjednik studentskog tela kad sam bila u 9. razredu. I bila sam vrlo aktivna u tamošnjem govornom i debatnom timu i redovno sam učestvovala u toj grupi. Gde ste išli na fakultet? Na univerzitetu u zapadnoj Virđiniji. I tamo ste diplomirali? Da, novinarstvo. I moj smer je bio advertising, tako da sam to radila neko kratko vreme nakon što sam diplomirala. U redu. A vi ste bili Miss zapadne Virđinije na izboru za Miss Amerike. Koje godine je to bilo? 1977. godine. Tad sam bila na fakultetu. I'm a junior at West Virginia University. Da li je iz toga proizašla neka stipendija? Da, bila je neka stipendija za osvajanje Miss Zapadne Virđinije. Ne mogu se tačno setiti koliko, a onda sam na takmičenju za Miss Amerika osvojila nagradu za talenat i mislim da je to bila stipendija od $2000 za to. Moram da vas pitam, koji talenat? Dramski dijalog Poljubac smrti. Ponos gospođice Jean Brody. Ja sam radila gospođicu Jean Brody, takmičila sam se u srednjoj školi sa tim i postavila sam to na nacionalnom nivou i tada sam to radila za Miss Zapadne Virđinije i pobedila s tim. A onda kad odete na Miss Amerika, u slučaju da uđete u prvih 10, na televiziji postoje sva ta prava i tantijeme ili kako god ih zovu i moraju da vam daju odobrenje. Okej, i da skratim priču, nisam mogla da dobijem odobrenje za to. Ne mogu se tačno setiti detalja, ali završila sam sa pisanjem dijaloga koji sam koristila i čak se i ne sećam, ali imao je puno istih karakteristika i sličnosti. Definitivno sam bila oduševljena kad sam osvojila talenat jer je to bila prava stvar. Verujem. Atlanta 1979. godine. S kim ste živeli tamo? Živela sam sa Dejnom i Klaudijom McCuteon, koje su mi bile prijateljice iz Parkersburga. I vi dobijate posao kod Hayes Computers? Ne ja, to je bilo mnogo kasnije. Radila sam sa McCann Erickson reklamnom agencijom. Kada ste se prvi put preselili u Atlantu, živeli ste u stambenoj zgradi? Da. Ista zgrada u kojoj je živeo John, jel tako? Pa bila sam gost kod Dejne i Klaudije. Znate ono, spavala na kauču. Jednosoban stan. A John je živeo gore iznad. Na kojoj adresi je bila ta zgrada? To su bili River apartmani na putu Talersbury u Atlanti. Recite mi neke od TV emisija koje gledate. Konkretno recimo u skorije vreme prošle godine.
Kakve TV emisije gledate? Ne gledam mnogo televiziju. U redu, a Johnny Burke? Burke voli Discovery, a John voli Weather Channel. On je pilot. Također gleda Berzu i stare filmove. Koja je posljednja knjiga koju ste pročitali? Trenutno čitam U kući u Medfordu od Jane Karen. Dobro, a koju drugu vrstu literature volite da čitate? Znate, ne čitam ja puno. Uvek sam umorna u vreme odlaska u krevet. A da li idete u bioskop? Da li izlazite i gledate bilo kakve predstave? O, da. Znam da je malo verovatno da je to bilo u posljednjih par meseci. Tako je. Zbog onoga što se desilo. Upravo tako. Recimo pre decembra, kakve ste filmove Johnny vi išli da gledate? Pa zapravo nismo mnogo izlazili u bioskope jer smo imali kućni bioskop. Tako da bismo svaki film vidjeli otprilike godinu dana nakon što je izašao. Znači onda kad se pojavi na VHS-u. Da, deca, John i ja smo voljeli da gledamo filmove gore. Gledali smo Forrest Gumpa. Dakle, volite komedije? Da. Petsija, da li je bilo zabrinutosti u komšiluku oko ovih trgovačkih putnika koji idu od vrata do vrata? Da li je neko od komšija pričao o prevarantima ili slično? Ne, ne sećam se toga. Mislim, povremeno su nam dolazili ljudi koji prodaju od vrata do vrata. Prodavali su časopise i slične tipične stvari. Ponekad su dolazila deca, znate, crna deca. Mislim, nisu izgledala kao da su iz mog okruženja i prodavala su neke bombone. Tipična prodaja od vrata do vrata. Znate, to je jedino čega se mogu setiti. Koliko ste bliski sa komšijama? Znam Vajce i Fernijeve, oni žive daleko. Ali u neposrednoj četvrti ulici u kojoj živite. Pa Barnhillovi su preko puta. Njih znam vrlo dobro. Scotta i Priscilla u susjedstvu znam prilično dobro. Družite se sa svima? Ne viđam ih često, znate, samo mahnem u prolazu. Koliko često razgovarate sa Barnhillovima ili ste razgovarali sa Barnhillovima u prošlosti? Pa znate, oni su stariji. Viđam ih na svaka dva ili tri dana. Čuvali su nam psa. Jeste li ih pitali da li su primetili bilo kakve čudne ljude širom okoline, bilo šta slično u posljednjih 6 mjeseci? Ne. A kad pričamo o vama, svi dobro znaju Patsy Ramsey. Možete li se setiti bilo kojih imena ljudi koji vas ne vole? Ko uopšte ne voli vašu porodicu? Znate, ako ima takvih, ja ne znam ko su. Niko nije imao problem sa vama? Ne. A u Johnovoj kompaniji? Neki nezadovoljni zaposleni? Ja stvarno ne znam ništa o tome. John nije o tome puno pričao. Između Dana zahvalnosti i Božića znam da ste se porodično uputili za Atlantu. Dakle, između Dana zahvalnosti i pre Božića, da li ste opet išli u Atlantu? U Atlanti smo bili za Dan zahvalnosti. A uoči Božića niste išli tamo da posetite svoju majku? Ne bih rekla. Preći ću sada na vaše zdravstveno stanje. Znam da ste imali rak pre 3 godine. U julu će biti 4 godine. Operaciju ste imali u Vašingtonu. Kakva je sada situacija po tom pitanju? Upravo sam imala pregled, sve je u najboljem redu. Da li ste imali još neki zdravstveni problem osim raka? Ponekad kad sam bila dete. Jeste li imali još neku operaciju? Imala sam plastičnu operaciju povećanja grudi. Verovatno ste znali za to. Sve što nam kažete ostaće među nama. U redu. Ništa od ovoga neće svet saznati. A kad ste to uradili? 82. ili 3. tako nekako. A imala sam još jednu kad sam završila sa hemoterapijom. Sumnjali su da je pukao silikon. Uradili su rentgenski snimak i taj doktor je došao i proverio obe dojke. Razumem. I pukao je. Shvatam. I onda ih je doktor popravio. Da. Peci, ispričajte nam o svojoj normalnoj jutarnjoj rutini. Kada ustajete? Da li vas budi sunce ili budilnik? Nekako mi prođite kroz ono što obično radite ujutru. Sada ili ranije? Počnite od sada pa ćemo se vratiti u prošlost. U redu. Sada ustajem obično nešto pre 7 i probudim Burka i pripremim ga za školu, doručkujem i spakujem njegov ranac i pobrinem se da mu je domaći unutra i vežem mu pertle. Vodite ga u školu. Ispratim ga do vrata. Nakon što ga ispratite, vi se istuširate i spremite za taj dan. Ponekad. Nemam sada toliko obaveza kao ranije, a nigde mi se i ne ide. Nemate ništa isplanirano, neki raspored? U posljednje vreme ne. Ponekad se vratim u krevet, ponekad se obučem. Kako kad? Hajde da se vratimo u vreme pre Božića 96. godine. Kako izgleda vaše normalno jutro? Obično bih ustala, istuširala se i obukla. Burk bi se obično sam obukao tek kad mu donesem stvari i tako dalje, ali bih obukla John Benet, napravila joj frizuru i sve što treba. Znači ujutru ih spremate za školu? Da, spremam ih za školu, spremam doručak. Da li ste morali da koristite budilnik da biste ustali? Ne. Samo skočite iz kreveta.
Da, obično se budim sama od sebe. Ja to ne bih mogao. Nisam ranoranilac. I John je imao nekih zdravstvenih problema, bio je u bolnici dok ste se vi lečili od raka. Imao je perikarditis. Upal u srčane maramice. Da, i ujela ga je pčela u Meksiku i uvek ću verovati da je tamo dobio nešto gadno. Ima li John nekih drugih zdravstvenih problema? Prošle godine je radio neke testove za prostatu na klinici Mayo, ali to je bilo u redu. Dakle, on je generalno dobrog zdravlja. Jeste. Pričajte mi o Burkovoj normalnoj rutini spavanja pre Božića. Kako obično ide u krevet? On obično radi domaći zadatak, a zatim oblači pidžamu oko 8:30. Voli da gleda Discovery pred spavanje, ali pošto mora da čita uveče, mi bismo mu malo čitali ili bi on pročitao nešto samostalno i tako je generalno bio prilično dobar u odlasku u krevet. On je imao televizor u svojoj sobi, zar ne? Taj televizor nije radio, koristio ga je samo za videokasete. Kakve video snimke je voleo da gleda? On voli sve što ima veze sa avionima. Imao je sve one kasete za letenje. Nešto kao simulator letenja? Ne. To su prave kasete za pilote iz kojih učite da letite i tome služe. To sa letenjem mu je hobi. Da, on voli avione kao i John. Da li je moguće dobiti spisak građevinskih radnika ili građevinskih firmi izvođača radova u vašoj kući? Ako možete da sednete možda kasnije i sastavite spisak za nas. Ne mogu sad da se svih setim, ali verovatno je moguće napraviti taj spisak. To bi bilo sjajno. Da li uopšte poznajete Raja Fitzgeralda? Da li vam to ime zvuči poznato? Raj Fitzgerald? Ne. U redu. Imam ovde podatak da ste 13. decembra imali sastanak Foyer grupe. To je tačno. A šta je Foyer grupa? Foyer grupa je grupa za večeru u crkvenoj organizaciji. Crkva St. John's kojoj ja pripadam organizuje te grupe za druženje i vi se tokom godine sastajete sa tom grupom. I večerate jedni kod drugih kući, ali posebno postoje pojedinačne grupe za večeru od možda 6 do 10 ljudi koje se međusobno susreću u kućama, a zatim i čitava grupa za večeru Foyer koja se sastoji od nekoliko ovih manjih grupa. 6 do 10 parova ili 6 do 10 ljudi? Mogu biti i parovi i single ljudi. Imali smo božićnu zabavu u našoj kući pa je cela grupa pozvana. Dakle, otprilike jednom u 6 meseci do 10 meseci rotirate se u drugu kuću. Jel tako? Tačno. Pa mislim, sastaju se mesečno, znate, i kada smo svi u grupi išli bismo u vašu kuću mesec dana, a onda u moju kuću mesec dana. To je znači samo grupa za večeru, verska grupa. Nije baš da sednete i razgovarate o Bibliji dok jedete večeru. Da, to je više društveni krug. Koliko je ljudi bilo kod vas na večeri 13. decembra? Pa možda 50 ili 60. Da li imate spisak ljudi koji su 13. decembra bili u vašoj kući? Ne, ali Caroline Bliley verovatno ima. Ona radi u crkvi St. John's. Da, ona je sve organizovala. Pitala me je da li želim da budem domaćin, pošto zna da mi je kuća pred Božić uvek dekorisana. Ja sam prihvatila, a ona je poslala pozivnice i uredila sve ostalo. Peci, da se vratimo malo na Burka. Recite mi, ko su deca sa kojom se on druži? On je u grupi od 7 dečaka u svom odeljenju. Igra se sa Dagom Steinom i Lukom Fernijem, tu je i Anthony Pekio iz njegovog razreda. Igrao se sa dečacima iz Kolbija koji žive iza nas u uličici, tako da je imao dve različite grupe za druženje. Koliko su često dolazili u kuću? Ne znam, možda nekoliko puta nedeljno. Sa kim se družila John Benet? Da li je imala neke drugarice u predškolskom? U predškolskom joj je najbolja drugarica bila Quinn Hasley, a i Daphne White. Da li su išle u istu predškolsku ustanovu? Da, u prvu, prezbiterijansku. Također je volela malu Annie Smart i Megan Kostinik. Jesu li te devojčice nekad dolazile kod vas u kuću da se igraju? Jesu, možda jednom u 2-3 nedelje. Dobili smo neke informacije u vezi vašeg prijatelja u Shreveportu. Znate li bilo koga u Shreveportu u Luizijani? Ne znam nikoga dole u Shreveportu. U redu, neke od ovih stvari možda nam neće moći puno pomoći. Vraćam se malo na Access Graphics. Imamo nekoliko zaposlenih koje ste pomenuli. Interesuje me da li je zbog nekog od njih John bio zabrinut. Ne znam tačno vremenski okvir, ali ovaj momak po imenu Jeff Merrick poznaje Johna nekoliko godina, mislim da su zajedno radili na AT&T-u kada je John završio koleđ, ali on je došao da radi u Accessu i kasnije je od njega zatraženo da podnese ostavku, čini mi se. I sećam se da su i moj otac i John bili zabrinuti zbog te situacije s njim jer je pretio i tako dalje. Alice nam je navela Jeffa Merricka i Mike'a Glenna. Mike Glenn, da. John bi verovatno znao bolje o bilo kome u kancelariji. Sećam se Merricka i Jima Morina, John ga je nekako imao na vrhu liste. I ovog Mike'a Glenna. I sva trojica verujem da su otpuštena, ako se dobro sećam. Jesu li Mike i Jeff nekad dolazili kod vas kući? Jesu. Kad je Mike poslednji put bio kod vas? Ja od dušo ne sećam se.
Znam kad smo se prvi put preselili, bilo je to kada smo, sećam se, prepravljali popločani deo dvorišta, tako da ne znam kada je to bilo. Pre nekoliko godina. Mislim nekako nakon što smo se preselili, prvo smo se uselili, bio je 4. juli i otišli smo sa Marijom i majkom i njihovom devojčicom u park Čautaukua za 4. juli. Znači nije bio česti posetilac kuće? Ne. A šta je sa Jeffom Merrickom? Koliko često je on dolazio kod vas? Ne baš često. Sećam se da su on i njegova supruga došli kada sam bila na hemoterapiji i oni su, znate, sedeli u sunčanoj sobi i razgovarali. Mislim, nismo se družili s njima i tome slično, znate. Da li vam je poznato ime Greg Neff? Ne. Ne uključujući Asex Graphics, ne uključujući komšije, bilo koja druga imena kojih se sećate. Znam da nam je Alice dala nešto. Ja mislim da vam je dala spisak svih koji su ikada radili za nas. Da. Znate, ja ne mogu da zamislim da bi bilo ko koga mi poznajemo izvršio takav zločin. A to je uradio neko ko je jednostavno zao čovek. Hajde da se vratimo na 23. decembar. Znam da ste imali zabavu u svojoj kući, dosta ljudi u kući. I mislim da zapravo imam prilično dobru predstavu ko je sve bio u kući u to vreme, ali nekako me provedite kroz zabavu, kakve su se aktivnosti dešavale i ko je bio u kojim delovima kuće i takve stvari ako želite. Zabavu koju smo imali 23. decembra Vajtovi su organizovali i bilo je puno porodica, tako da su svi bili gosti. Liti Prisila i njihovo dvoje dece, njena sestra Alison i njen dečko, ne mogu da se setim kako se mu zvao. I Stajnovi Glen i Susan Stajn i njihov sin Doug. I mislim da je Susanina majka bila tamo i Glenova majka, zatim moj otac mu i da vidimo ko još. Fernijevi. Joe i Betty Barnhill su također bili tu. Šta ste radili na zabavi? Večerali smo i deda Mraz je došao, gospodin i gospođa Mraz. Onda smo malo pevali božićne pesme. Svi su dobili mali poklon od deda Mraza. I deca su ukrašavala kuće od medenjaka. Otprilike u koje vreme je počela zabava? Nekako rano, jer ako se sećam, deda Mraz je imao dva angažmana te večeri i onda je došao, ne mogu da se setim da li je bilo 5:30 ili 4:30 ili negde između. Tako rano uveče? Prilično rano. A otprilike u koje vreme se završila? Pa ne znam, verovatno oko 9 ili 8:30. I kažete, ukrašavali ste kuće od medenjaka? Jesmo. Kako ste to uspevali da radite pored toliko male dece? Pa kupila sam gotove kućice u Safeway-u kao i ogromno pakovanje Royal glazure. Prisila je donela vreće za glazuru i ostali pribor. Ja sam kupila žele bombone, M&M's, Dentos i deca su ukrašavala kućice. Verovatno su napravila haos. Pa jesu, posle toga smo čistili. Bilo je zabavno. Da li je došla Linda Hoffman? Da, i njena ćerka. Pomagala mi je ceo dan da se pripremim za zabavu i ostala je iza deda Mraza. Da li se i njen muž pojavio te večeri? Koliko znam, nije. Ona je došla svojim kolima i posle se odvezla. A osim ljudi na zabavi, da li je svraćao još neko drugi? John mi je rekao da je neki čovek došao na vrata tražeći Barnhillove. Ne sećam se da sam ga videla, ali John ga je pustio unutra. Moj otac je rekao da ga se seća. Taj čovek je bio tamo i mislim da je moj otac rekao da ga je pozvao da nešto pojede. Znači, poznavali su ga Joe i Betty Barnhill? Očigledno da. U redu, da li želite da se odmorite? Ne. Želite li da odete do toaleta? Ne. Hoćete li još vode za piće? Ne, ostalo mi je malo u čaši. Hvala. Nastavljamo onda dalje. Ova emisija je edukativnog karaktera i nema za cilj vređanje bilo koga po verskoj i rasnoj osnovi. Autori zadržavaju pravo da postupaju u skladu sa članom 82 iz Zakona o javnom informisanju i medijima. Svi osumnjičeni imaju pravo na prezumpciju nevinosti dok se ne dokaže njihova krivica pred zakonom.